Mi moramo da obezbedimo deci maksimalne uslove za obrazovanje u našoj školi, počeo od stručnog kadra i kadar imamo stručan za svaki predmet, nastavnici se redovno obučavaju, idu na seminare itd. I to nema problema. Što se tiče ostalih uslova u školi, ja mogu s udovoljstvom da kažem da imamo po meni odlične uslove, da svako ko dođe sa strane ili iz neke druge škole u Srbiji ili iz partnerskih škola iz Bugarske, da su oduševljeni uslovima koje mi imamo u školi. Počeo tih nastavnih sredstava, pa preko tehnike, da mi već nekoliko godina imamo u svakom kabinetu računar za profesora koji je povezan na projektor ili monitor, tako da su omogućeni savremeni oblici rada u svakom kabinetu. To je sad bitno i zbog vođenja elektronskog dnevnika, da znači svaki profesor može na licu mesta na času da unese podatke o času, o učenicima, ocenama itd. Lepo ste spomenuli da imamo ta dva kabineta za obuku birovu, i to je bilo vezano za obrazovne profile finansijskih administratora i komercijalista. S obzirom da od prošle godine imamo službenika u bankarstvu i osiguranju, mogu da kažem slobodno jedan od najinteresantnijih i najpopularnijih smerova u Srbiji kada su ekonomske škole u pitanju, gde su upisuju najbolje deca, da je u planu, pošto oni od naredne godine, ne sad ove školske, ustupajući nego od naredne 2020. da i oni imaju dva biroa, imaće obuku za bankarsku obuku, to je takođe znači obuku u birovu, i nezavisno toga obuku za osiguranje. Tako da ćemo još dva kabineta opremiti, imati četiri kabineta za taj savremeni i prilagođen vid nastave, gde se učenici dele po sektorima, ako je to FA ili komercijalista, sektor nabavke, prode, računovodstva, a ako je to bankarstvo, vidit ćemo novine za nas, koji su to sektori. Takođe smo u postupku nabavke softvera za obuku službenika u bankarstvu, koji vredi stotinak i nešto hiljada. Tako da kažem, trudimo se, naravno, da ne zaboravim naša sportska hala Kej, koja je tu gde učenici imaju ubedljivo najbolji uslov u gradu za bavljanje sportom i na redovnim časovima i na časovima sekcija sportskih. Rezultat svega toga su i medalje silne koje imamo i koje osvajamo u sportu, na što sam ja naročito ponosan. Tako da kažem, izuzetno sam zadovoljen i mislim da imamo odlične uslove za rad u našoj školi.